Onog trenutka kada smo na organima upravljanja donijeli odluku da kreće privatizacija, mi smo to objavili, agencija je prihvatila za privatizaciju i krenuli smo. Imali smo tu problem obzirom da nismo imali para da vidimo ko će da uradi procenu vrednosti mlekare, pa smo i to lutali, pa trčali, nekako smo uradili i mislim da smo i da je to prvi opet neuspješan korak jer je agencija procenila potencijal mlekare, ali u 60. godinu, kada je postojalo mleko. Jer agencija nije htjela da mene apsolutno posluša, ona je i dalje, da ne kajem, srljala, ali imala svoje neke programe gdje je rekla da investicioni program će biti 1,5 milijuna, ali u opremu. Zašto u opremu ako nemate mleka? Tako je. Ono što je glavni problem u stvari da se počne da smanjuje ta količina prerađevine, ali sa druge strane i da to bude negde okidač da će mlekara svakako propasti u nekom trenutku, upravo je migracija stanovništva iz sela u grad, sve se manje ljudi bavi poljoprivredom, nema te sirovine koja je u stvari bila i osnova da mlekara radi, sve je bilo manje mleka. Kako je bilo u trenutku kada ste vi bili direktor? Koliki je kapacitet imala mlekara u tom periodu? Jeste ona tada već imala svoj vrhunac, ali je to neko zlatno doba, ako sam dobro razumjela, bilo 80-ih godina. Posle toga je krenulo sve manje i manje. Koliko je tada radila mlekara? Koliko mleka prerađivala dnevno? Mlekara ima kapacitet 60.000 tona, ona je relativno tamo negdje 80. godina renovirana sa dobrom opremom, ali neće bez sirovina. Tada su se sirovine na našem regionu procenjivale na 15.000 tona. Od toga smo imali privatne mlekare i školu. Znači, već tada je alarm i zvono zvonilo da mi nemamo dovoljno sirovine. Mlekara kao privredni subjekat nije imala snage da ulaže. Migracija je uradila svoje. Mislim, to je pitanje za mnogo ozbiljne analize i za Nobelove nagrade. Zašto smo napustili sela, a znamo kakva je situacija u celoj južnoj Srbiji, pa i u celoj Srbiji u selima. Moram da vas pitam, da li je bilo zaista brige kakva se očekivala da se spasi mlekara? Kakav je bio vaš utisak? Da li su zaista svi koji su mogli učinili koliko su mogli? Ja imam osjećaj da su želeli i htjeli da učine puno, ali dobar deo je mislio da će to tako, eto, da se promeni rukovodstvo i da će to da krene. Kada se malo dublje zagrebe u suštinu, vide se da nema sirovine, da je mlekara bila puno dužna. Tračak nade je pružala i subotička mlekara, koja je htjela da kupi, koja je slala svoju delegaciju, obišli smo farmu, obišli mlekaru, videli potencijal. Mi smo par godina pre toga, kad kažem mi mlekara, ja nisam tada radio, kupovala sirovo mleko iz Subotice. Splet okolnosti, čovjek iz Pirota je bio dugogodišnji direktor mlekare, pokazao je interes za privatizaciju, međutim, ne za privatizaciju, za pripajanje. Društveno preduzeće može da se pripoji društvenom preduzeću, međutim, tada je usledio zakon o privatizaciji i rekao je to više ne može. Da. I krenuli smo u privatizaciju.